Moram da iskažem svoju tugu, što danas niste bili dovoljno veliki. Da prihvatite da na dnevni red ove skupštine uđu 4 tačke koje su važne za neke ljude u Beogradu. Važno je za ovaj grad da smo danas dali ime ulici Srđana Aleksića. Važno je da taj čovjek je ono najbolje u srpskom narodu. Izvinjavam se onima koji možda sede ovde, a nisu pripadnici srpskog naroda. On je taj koji je svoj život dao štiteći u Trebinju pripadnika drugog naroda. Samo da ste ovu tačku stavili 4 tačke kasnije, mi bi to danas ovde usvojili, poslije bi jednu sjajnu poruku kakav je ovo grad. Da ste prihvatili da izglasamo ovu pomoć za penzionere, jer postoji realna opasnost da Republika prekine sa uplatom pomoći, pa da beogradski penzioneri koji 4 godine, 5 već primaju tu pomoć, ostanu bez nje. Mi ne znamo baš kako bi te pare našli, našli bi ih, da ih ne oštetimo. Oni su navikli na to, to je njima, oni od toga žive. Da danas donesemo odluku da odobrimo sredstva za produženi boravak dece u školama, roditelji gde rade, treba neko da brine o toj deci. Mi smo ih danas ostavili bez sredstava za to. I na kraju krajeva, da smo doneli odluku ko će da potpisuje trenutno u GSB-u dok je ovako stanje. Jer možemo mi da se ne služimo da li je trebalo kupovati autobuse ovako, onako, da li je, ali mi smo ih već kupili, oni treba da počnu da voze građane Beograda, uzeli smo ih 55, a 145 će sada stoji, dok neka nova skupština, ako se bude zakazala i prirodno veće, donese odluku da tehnički to možemo da završi. Pa zar nije bolje se Beograđani voze kad smo ih već kupili, a vi dokazujete posle da nije trebalo da je kupimo, ja ću dokazujem da je trebalo, pa će ljudi da glasaju, ali dajte da se voze. To su stvari koje su pogrešne. I protiv tih stvari sam se ja ovde zalagao sve vreme. Nemojte da govorite se povećao broj nezaposlenih u Beogradu, imate podatke, opet državne, a ne moje. 3000 danas ima zaposlenih više u pravnim licima u Beogradu. Na listi za nezaposlenih ima 2000 više nego pre 5 godina. Uz podatak da 40.000 Beograđana danas više živi u našem gradu nego tada. U celoj Srbiji se broj zaposlenih smanjio za sigurno 20%. Ovde za 2000. Nemojte govoriti o zaduženosti. 315 miliona je ova gradska vlast zadužila Beograd. 1.366.000.000 smo uložili u kapitalne investicije. 1.366.000.000 u vreme najveće krize. Odrekli smo se 10% prihoda od poreza na plate da bi otišlo u Srbiju, ali mi ne možemo da mislimo samo o sebi. Mi moramo mislimo i o toj Srbiji čiji smo mi glavni grad. Oduzeto je 100 miliona evra ove godine i sledeće, ako ostane ovako, na tih 100 još 50. Dajte da vidimo sa našim predstavnicima u Republičkom parlamentu, ja mislim da niko ne sedi u parlamentu od nas, kako da te zakone, ako možeš promeniti u sledeće 2 meseca, pa kogod pobedi na tim izborima za 6 meseci da može lakše da vodi ovaj grad. Hajde oko toga da se dogovaram. Nemojte da koristite teške reči. Ja sam ponosan na sve ono što smo u Beogradu za 5 godina uradili. I na obdaništa, i na škole, i na mostove, i na 1000 i nešto kilometara asfalta, 634 kilometra prvi put. I na pomoći trudnicama i penzionerima i porodiljama, i na besplatne udžbenike sa 2 kompleta. I na, naravno, novu decu koju smo dobili, zahvaljujući tome što ste vi svi, ili neko ko je sedeo ima ovih stranaka, podigli ruku za to da odvojimo pare. Imaćete vi sve vreme ovog sveta. Da odvoji pare za nešto ovde. Ponosan sam na te stvari, ne želim ošte da ih nabrojam, Beograđani ih znaju. Želim da se zahvalim svojim koalicijskim partnerima pre svega, u prošlom mandatu IG17 i LDP-u, Socijalističkoj partiji Srbije, Jedinstvenoj Srbiji, posebno PUPS-u, na saradnji koju smo imali u oblasti socijalne politike, mislim na to možemo svi zajedno da budemo ponosni. Naravno, Socijaldemokratskoj partiji Srbije koja je ostala do kraja uz nas. Želim se zahvaliti svim Beograđanima na poverenju koje mi je dato 2 puta na izborima, koje mi niko ne može uzeti, kao što niko vama neće moći da uzme, da ste bili deo grada, vlasti i opozicije, u vreme kad su najveće stvari u ovom gradu urađene. Žao mi je što nemamo neposredne izbore, ali bit će neki drugi, moći će Beograđani da kažu da li ono što radi 5 godina je išlo u pravom smeru, ili kao što su juče neki obrazlažući zahtev za moju smenu rekli, Beograd treba da krene u drugom smeru. Nećemo nikad dozvoliti
20 godina se borimo da Beograd ne krene u tom drugom smeru. On mora nastaviti u ovom smeru, a da se mi dokazujemo ko će ga bolje u tom smeru voditi. Bez obzira na sve teške reči, ja vam se zahvaljujem na tome što ste bili odbornici u vreme kad sam ja bio gradonačelnik. Verujem da za 6 meseci će mnogi od vas ponovo biti odbornici kada ću ja ponovo biti gradonačelnik. Hvala.